jedna rečenica kaže, sve što ne želite da pas napravi nikada, nemojte mu dozvoliti da napravi ikada. Ako ne želite da laje, pa nemojte da dozvolite. Ako ne želiš da te pas vuče, pa nemoj da dozvoliš. Ako ne želiš da skače po tebi, pa nemoj da dozvoliš. Nije skakanje samo odraz toga da pas hoće da se igra. On počne s vama da upravlja. A sve što radi pas da bi bio prvi, bolji, veći, to je uspostavljanje dominacije. Oni na takav način komuniciraju između sebe. Ako pas priđe koji je dominantan, on podigne rep, širi mirise, podigne dlaku, otvori oči itd. Znači onda on uspostavlja dominaciju. Često u igri stavljaju šapu na drugog psa, hoće da ga spuste. Zašto? Zato što oni psi koji nisu dominantni, oni gledaju da budu što manji. A pas ne zna da glumi, pas nije Al Pacino. Njegove reakcije su uvijek iskrene. Ja kažem, pas i kad te ugrize, on to radi iskreno.